15 minuta i 15 sekundi iskorišćeno od vremena ovlašćenog predstavnika poslaničke grupe. Reč ima narodni poslanik Zoran Krasić. Pa prvo ću pričati o ovom zakonu, o izmenama i dopunama zakona o spoljnotrgovinskom poslovanju. Naravno, mi smo protiv ovog predloga zakona, pa ja bih sada ukratko da iznesem i razloge zbog čega smo protiv i naravno da iznesem brojnu argumentaciju koja će da ubedi i poslanike većine da za živu glavu ne glasaju za ove zakone. Evo, Nado, samo obrati pažnju. U razlozima za ovaj zakon napisali ste, pa ja zamolio da građani Republike Srbije ovo dobro čuju. Kaže, Evropska komisija, kakve mi veze imamo sa Evropskom komisijom, je u okviru procesa pristupanja Republike Srbije Svetskoj trgovinskoj organizaciji. Da li neko može da shvati ovo? Između ostalog, rekla da treba preciznije nešto da se definiše u našem zakonu o spoljnotrgovinskom poslovanju. Sugestija za unapređenje teksta zakona sa ciljem njegovog potpunog usaglašavanja sa zahtevima Svetske trgovinske organizacije dale su i druge članice ove organizacije Sjedinjene Američke Države. E, na zdravlje. Evropska unija nam otima Kosovo i Metohiju, Sjedinjene Američke Države nam otimaju Kosovo i Metohiju, vi njih slušate. I po njihovom nalogu radite sve. Zašto vam ovo kažem? Zato što po Ustavu Republike Srbije autonomna pokrajina Kosovo i Metohija je sastavni deo Republike Srbije. I cela Republika Srbija je jedinstveno carinsko područje. Znači, teritorija na kojoj se sprovodi suverenitet Republike Srbije ogleda teritorijalni integritet, je i carinsko područje nad kojim vlada Republika Srbija. Što se tiče teritorije Kosova i Metohije, mi imamo dobrog partnera, to je Savet bezbednosti, i mi trećeg partnera nemamo. Znači, po nalogu radite. Po nalogu onih koji nam rasturaju državu. I naravno da predlog zakona ne može da bude dobar. Zašto bi oni predložili dobro rešenje? Oni nemaju interesa da daju dobra rešenja, nego da pritiskaju kako biste vi što gore napravili, što bi bilo bolje onima koji prave lažnu državu. I sve ove izmene koje ste napravili ovde, koje predlažete, imaju taj cilj. I da krenemo sada red. Dali ste i ovu izjavu, pa kažete da je ovo usklađeno sa odredbama sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Evropske zajednice i njihovih država i Republike Srbije. Pa jeste. Zato smo mi 5. septembra 2008. godine bili protiv zakona o ratifikaciji tog sporazuma. Bio je samo jedan zumbul koji je podržavao taj zakon o ratifikaciji. Pa nam je Wikileaks posle rekao da ga je Miki Rakić 6 meseci pre toga vrbovao. I onda ste napravili tu naprednu stranku. Kaže dalje da je u skladu sa prelaznim sporazumom o trgovini i trgovinskim pitanjima i tako dalje i tako dalje. Jeste, ali smo mi po tom sporazumu izgubili carinu. I na stotine miliona evra već nekoliko godina naš budžet gubi. Gubi kao prihod po osnovu carine i suštinski gubi naša privreda, koja nije zaštićena od nelojalne konkurencije koja dolazi iz zapadne Evrope. Njima sporazum odgovara, proširili su tržište gde mogu da prodaju svoju robu i oni su zadovoljni. Zašto? Imaju velike viškove, prodaju robu, a vi merama, jednim sporazumom, drugim sporazumima, propisima, snishodljivošću, terate građane Republike Srbije da kupuju stranu robu. I naravno, ojačali ste uvoznički lobiji. Kad se pogleda
funkcionisanje našeg bankarskog sistema, vidite da Narodna banka Srbije ima zadatak da štiti uvoznike i bankare. Gde su u toj vašoj politici građani? Nema ih. Mene to ne čudi. Kad možete iz Bodruma da glasate, a što ne biste ovo uradili? Kad možete da kažete 250.000 ima da zaposlimo, pa 450.000 otpustite. Kad kažete mi smo od Boga dati, glasajte za nas 1000 evra besplatne akcije, pa onda čujemo šalili smo se, prevarili vas. Znači, nalazimo se na terenu prevara. E sad, to morate da znate. Ta vaša Evropska komisija i Evropska unija danas istovremeno radi dva paralelna procesa. Podnose izveštaj o napretku Republike Srbije ka pridruživanju Evropskoj uniji i istovremeno podnose poseban izveštaj o napretku Kosova prema Evropskoj uniji. Nemoguće da to ne znate. Pa sve novine su objavile to. Nema novine koja to nije objavila. To znači da Evropska unija u isti koš stavlja Srbiju i nezavisno Tačijevo Kosovo. Nas tretiraju kao da smo partneri. Vidite o čemu se radi. I vi gurate ovo, sad kažete bit će potrebe da se uprosti ta tehnologija, sada i ogranci privrednih društava mogu da budu subjekti spoljnotrgovinskog poslovanja, odakle vam ta ideja, to mi uopšte nije jasno. Odakle vam ideja da nešto što nema pravni subjektivitet može da bude subjekt u ovim poslovima. A zakon o spoljnotrgovinskom poslovanju reguliše pre svega režime prometa roba i usluga sa inostranstvom i jednim delom nešto što se tiče platnog bilansa. I kada se priča o zakonu o spoljnotrgovinskom poslovanju, priča se i o ministarstvima koja su zadužena, priča se i o carini, priča se i o Narodnoj banci Srbije kao kontroloru plaćanja prema inostranstvu. Kao kontroloru, pre svega, banaka. Šta ste dalje napisali ovde? Ja sam se prosto iznenadio. Molim vas, danas vi predlažete ovakav predlog zakona, pa britanski parlament razmišlja kako da izađe Engleska, odnosno Velika Britanija iz Evropske unije. Hoće da raspišu referendum. Ne postoji veći neprijatelj Evropskoj uniji od Velike Britanije, ali on znate. Pa 300 godina oni blokiraju tu Evropu. Ali ne čitate knjige, čitate internet i istraživanje javnog mnjenja. Pa vidite i u drugim državama zapadne Evrope prave svoje tačkice, prave neku svoju novu valutu. Dižu ruke od evra. Ali vi ste poslednji bastion odbrane Evropske unije. Švajcarska, Norveška ne želi da čuje kakva je Evropska unija, kakvi đavoli. Ko vam je sve ratifikovao onaj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, pošto pored ekonomske evropske zajednice i svaka država pojedinačno treba da uradi. Samo one koje imaju privredni, ekonomski i neki drugi interes na teritoriji Republike Srbije. A ima da vas cucaju oko potpisa, oko ovoga, oko onoga, do mile volje. Objasnite vi nama kako mislite da sprovedete ove izmene i dopune ovog zakona na teritoriji autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Kada vi šaljete poruku, carinski pečat važi na prelazima broj 2 do broja 30, a borite se da navodno ne budu šiptarski carinici na prelazu broj 1 i 31. Koja je to politika, ljudi? Vama je interesantan suverenitet samo na Jarinju i na Brnjaku. A gde je ono kod Bujanovca? A gde je ono kod Merdara? A gde su oni prelazi prema Albaniji, prema Makedoniji, prema Crnoj Gori? To vas ne interesuje. Ni normativno, ni terminološki, a da ne pričam suštinski.
čemu pričamo, ljudi? Pa vi ste za poslednjih mesec dana napravili situaciju da roba koja dolazi iz Srbije u Kosovsku Mitrovicu je najmanje za 25% skuplja nego što bi se ta roba kupila od nekog iz Prištine. Znate vi to? Pa onda proglasite, svi su kriminalci na barikadama. Pa kako bre kriminalci kada vi na svakom mestu u kopnenoj zoni imate i policiju, i finansijsku policiju, i apsolutnu kontrolu prometa, i humanitarnog prometa. Pa ako postoje kriminalci, pa ko ih je drugi napravio osim onih koji su na vlasti? O čemu pričamo? Priča o carinskom prečatu. Pa pre godinu i po dana smo vas upozoravali da nikako ne uđete u tu priču. Pa ste tajne pregovore vodili u Parizu preko ministarstva financija. Uz posrednike. Ko vam je glavni posrednik? Robert Cooper. Lični savjetnik Tačijev u Rambujevu. Eno, pogledajte sve filmove iz Rambujeva. Ome što krivom glavom pomera levo desno, to je Robert Cooper. Kako ste smeli da sednete s tim čovekom da razgovarate? Idemo dalje. Ne znam zašto biste digli ruku za ovaj zakon. Zamislite šta se, nova terminologija kod nas u Srbiji. Da bi se obezbedilo poštovanje principa nediskriminacije. Pa nije ovo predlog zakona o zabrani diskriminacije. Ovo su izmene i dopune zakona o spoljnotrgovinskom poslovanju. Ako ste želi da kažete, onda ste mogli da kažete obezbeđenje jednakosti i ravnopravnosti. Ne, nova terminologija. Potpuno nešto novo. Kao da se ovim poslovom bave seksualno devijantne osobe. To je nešto neverovatno što radite. Dalje kaže, tretman najpovlašćenije nacije. Aj, kažite mi, ova, to je izvorno član 6, kako bi to izgledalo na Kosovu i Metohiji? Kažite. Evo, ja očekujem da predstavnik vlade izađe i kaže, ne možemo više da trpimo te primitivno proste diskusije srpskih radikala, sad ćemo mi vama u lice da odgovorimo kako će ovaj zakon da se primenjuje na Kosovu i Metohiji. Nema. Nema govora. Odgovora. To isto pitanje smo vam postavljali i kad je bio zakon o putnim ispravama i kad je bio zakon o ličnoj karti i kad su bili neki drugi propisi. Evo, odmah da vam kažem. Helikopter je nešto što je prepoznatljivo. Na teritoriji Kosova i Metohije, kada proleti taj zeleni helikopter, znaju da je KFOR. Pa da li je hrvatski, da li je slovenački, da li je američki, da li je nemački i tako dalje, ali znaju. KFOR. Kada proleti neki plavi, računa se da je policija. Ova šiptarska. Ali znate da sada lete i crveni? To su privatni helikopteri. Iznajmio ih Tači. Zašto? Da kada se završi ova prevara, skidamo barikade, pustamo KFOR i Eulex pod uslovom da ne voze carinike, e oni crveni će da dovoze carinike i na prelazima i Brnjak i Jarinje. I to svi znaju na teritoriji Kosova i Metohije. A vi ćete da pregovarate. O čemu? O zemljišnim knjigama, o matičnim knjigama. Čemu to vi sve pregovarate? Vidite kako je opasno kada vi pregovarate. Ovde se pominje u jednom članu neki izuzeci, pa se tu kaže sporazum o slobodnoj trgovini, sporazum o carinskoj uniji, itd., itd., slobodne zone. Pa dajte, molim vas, razradite to. Konkretizujte to sa prijateljima. Ako je potreban taj oblik ekonomske saradnje. Ali ne. Kada se kaže da će u Nišu biti jedna baza za vanredne situacije, odmah skaču pojedinci iz vlasti i kažu vojna baza Rusija. Kaže, kako reče ona juče, kaže, rusofilizacija Srbije. Rusifikacija Srbije. Pa vi ste bre sproveli amerikanizaciju, germanizaciju, briselizaciju, natoizaciju, evroizaciju.
To su sve sinonimi za gubitak posla, za uskraćivanje. To su sve sinonimi za ove studente. Zamislite, jedna generacija mladih političara se borila za Bolonju, umeđu vremenu diplomirali. Od tekovine Bolonje ostala samo obaveza za roditelje koji sad imaju studente. Oni treba da plaćaju. To je nama vaša borba dala. Svakim danom sve teže i teže, jer živimo po evropskim standardima. Dalje kaže. Kažete ovde da su izuzeci od principa spoljnotrgovinskog poslovanja, pa sad se priča da su moguće neke mere i kaže se mere radi potrebne su zbog zaštite javnog morala, u redu, zaštite života i zdravlja ljudi, životinja ili biljaka. I odmah da vam kažem, u ovoj sali 2001. godine Srpska radikalna stranka je vodila akciju protiv uvoza genetski modifikovanih sorti i tako dalje, sojne, sačme i tako dalje. Ivane Dulić, Saše Vitoševića i tako dalje i tako dalje. Pa je bilo smeške, pa je bilo tu replika, pa tu Evropa, pa vi ne znate šta je Evropa, pa tako dalje. Pa je prošlo nekoliko godina i ja mislim da je Predrag Marković bio predsednik Skupštine kada smo doneli zakon i ratifikovali jednu konvenciju, doneli zakon gde zabranjujemo to na našoj teritoriji. E tako bilo? E vidite koliko se kod vas evropski standardi za čas promene, za dve godine. Kao kod Kasalovića, što je koristio primjer ovog gradonačelnika iz Varaždina. Ali neko će drugi da mu objasni šta je bilo sa tim Varaždinom. To mešanje privatno-javno, naš, partnerstvo. E, ko da mi to ne znamo kako izgleda. Čućete i u drugom delu kako to izgleda kod nas. Kaže, mere se mogu odnositi, zbog toga odnose se na proizvode izrađene u zatvorima. Pa jel vi imate nameru da celu privredu našu selite u zatvore? Ja ne znam. Na bazi ovoga što ste napisali, izgleda da je perspektiva srpske privrede i poljoprivrede da oni koji se bave ovom delatnošću budu u zatvoru, pa da bi se sačuvala ta naša proizvodnja, onda možemo da uvodimo mere prema nekim drugim. A pritom ste svesni situacije da nijedna naša firma ne može da otvori nijedan značajniji pogon u vama bratskoj Sloveniji, u još toplo bratskijoj Hrvatskoj, Ive Josipovića, Sanadera. Znate, neki su se hvalili da su u Srbiji, oni su za sanadarizaciju, kako reče onaj. Onaj Zumbov kaže, ja sam za sanadarizaciju. I Sanader završi u zatvoru. Pa tako će i ovi da završi. Tako će svi da završe koji zaborave na svoj narod. Idemo dalje. Zaštita neobnovljivih prirodnih bogatstava. E, tu ste ga totalno uprskali. Tu ste totalno. Pa vi ste u ovoj privatizaciji. Ne da ste dali ono što je na zemlji, ne ono što je iznad zemlje, ne ono što je 2 metra ispod zemlje, nego ste dali i ono što je 50 kilometara ispod zemlje. Sve ste dali. Dalje kaže. Mere koje se odnose na ograničenje izvoza sirovina, to je standardno, tako nešto može da postoji, mogu da se uvede mere zbog nestašice proizvoda. E, da vidimo kako je tu. Odmah se nađe dilber koji se ugradi. Odmah. Vi znate u poljoprivrednom prehrambenom kompleksu ko su gazde. I znate kako su nastale te gazde. Samo su morali da budu bliski sa odgovarajućim ministarstvom. Mi imamo jedno ministarstvo u kome je došao treći ministar koji ima zadatak da čuva poslovne interese Viktorije Grup. Znači, sve može u tom ministarstvu da se promeni, ali regresirana nabavka veštačkog đubriva, tako dalje, tako dalje, mora kod Viktorije Grup. Ne znam ko je gazda, to neka neko drugi kaže.
Onda pod tačkom 11 uvode se mere radi zaštite bezbednosti ako se odnose između ostalog promet oružja. Evo odmah da vam kažem. Ovaj nesrećni Šutanovac za šta god se uvati u vojno-industrijskom kompleksu ili je bio požar, ili je bila eksplozija, ili je neka katastrofa. Zahvaljujem, vreme predviđeno za... I kasnije će on imati. Je... A reč ima ministar, gospodin Predrag Marković. Samo povodom rečnika koji se koristi u zakonu, na koji ste skrenuli pažnju, ili kako ljubitelji srpskog jezika dobacaju vokabular, jel? Dakle, ne kaže se Dilber, nego Bilder, ali obe reči su koje ste upotrebili strane za ograđivanje. Hvala. Obaveštavam vas.